Αγαπητοί μου τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Δουλεύοντας για περισσότερα από 23 χρόνια στην αθηναϊκή τηλεόραση Όμικρον και ανακαλύπτοντας για σας σπουδαία ταλέντα, γνώρισα ανθρώπους σπουδαίους, μουσικούς, προσωπικότητες και εσείς γνωρίσατε τις συναρπαστικές τους ιστορίες με όλες τις λεπτομέρειες. Όμως, ο άνθρωπος για τον οποίο ήρθαμε σήμερα εδώ είναι μια δυνατή προσωπικότητα, πολύ μεγαλύτερη από όσες έχουμε γνωρίσει μέχρι τώρα. Η ιστορία του συνταράσσει τα κοιμισμένα Βαλκάνια. Βρισκόμαστε στο Μαυροβούνιο, μια όμορφη περιοχή των Βαλκανίων, στην Αδριατική θάλασσα, με πανέμορφες γυναίκες, παραδοσιακά ωραία φαγητά με καπνιστά κρέατα, πλούσιο φυσικό περιβάλλον και καλοπροαίρετους ανθρώπους όταν βέβαια δεν πίνουν. Στο Τσέτινγκ λοιπόν του Μαυροβουνίου, σήμερα γνωρίζουμε τον κύριο Πουράσεβιτς, ο οποίος δημιουργεί το καινούριο του έργο «Η σχέση μας χάλασε». Θα τον διακόψουμε λιγάκι από το έργο του για να μάθουμε ιστορίες της προσωπικής του ζωής και της καριέρας του. Επίσης, θα γνωρίσουμε την παραγωγό του, την κυρία Σένκα Τσελεντάνο, τους φίλους του και τους συνεργάτες του. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Νομίζω ότι θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Sa Edijem sarađujem još od njegove prve pjesme Beli golub. I mogu da kažem da je jedan od najboljih vokala Balkana. Radila sam sa Čolom, sa Bregom, sa Željkom Joksimovićem, sa Leom Martinom, sa Sezentićima. Ali mogu da kažem da taj čovjek sve njih nadigrao. Raspala se naša veza, niko zbog tog nije drago. Stop. Ovo ne može ovako. Pa šta sam sad uradio, Senka? Pa ne znam o čemu se radi, sve gore i gore, daj saberi se čovječe. Popio sam 3 litra vode i izgore grlo. Pa ne znam ja da si popio 5 litara rakije do jada. Daj, kreni kako treba. Ja pjevam, ja izgore, vičem, gore, kad sam gore ti kažeš, dolje, kad sam dolje reci gore. Ja ne znam kako da pjevam. Kako da pjevam? Hajde probamo jer ja nemam više živaca za ovo. Ja bađam pare. Hajde pjevam, hajde probam. Dopreme uglavnom radimo sa NIV 1073 preampe, a glas mu zvuči fenomenalno na bilo kom mikrofonu. Al pusti me da završim, ženska glavu! Koliko ja vidim, ti mene zajebavaš. Pa pusti me da završim, krenuo sam i iz gore glas! Kako da završim? I prekidaš me, mislim, ostane mi glas, gore muzike nema, nasuvo! Gdje da te puštim kad ne valja? A kako ne valja? Pa ne valja! Pa što da uradim? Hoćeš da ubijem, glavom uzit? Hoćeš što da mi uradiš? Senka! Pa nije ti prvi put što radiš, čoveč, i čitav dan gore i gore. Što me nađe od tebe? Neću više raditi s tobom. Zaista više neću raditi s tobom. A ja mislim da hoćeš. Hoću. Zato što volim to da radim, ali nemoj me maltretirat. Pusti me da otpijam do kraja barem. Hajde krenemo, hajde probam. Poluđat ću. Postoje ljudi poput Željka, čiji vokal se bori za svoje mjesto u miksu, dok Ediv glas izađe kako treba, čim podignem regiju. Čak sam radila i sa overdrive na back vokalima i to zvuči sjajno. Raspala se naša veza, niko zbog to nije drago. To je jedna dobrota od čovjeka. To je jedan glas koji moju dušu tako ispuni da ja nemam riječi. Može li iko drugi da bude bolji od njega? Stop. Dakle... Ja ću da poludim od tebe, čovječe. A ja ću da poludim od tebe, Senka. Pa ja vidim prijed ja od tebe. I ja od tebe. Eto sad, pa ćemo poluditi zajedno i skakat ćemo. Odlično. I ništa nam neće hvaliti. Pa šta da radim ja? Što da radim, crni jugor kukac? Šta da radim ja? Šta da rudam? Šta da lutam? Samo čovječe, ponovo. Ma ne moram, džavolji zalaga ja više ponovo. Ma neću, neću danas, kveknut ga neću danas više. Evo da vidiš da... E neću danas kveknut ga više.
i to zvuči sjajno. Sigurno jedan od najboljih vokala Balkana. Volio sam tebe, Dragana, da me varaš nisam znao. Da sam znao da si takva, ne bih ti ocu pare dao. Da sam znao da si takva. Sjećam se ovom prilikom da vam ispričam i moju dogodovštinu iz Zagreba, kada sam nastupao pred 1000, bilo je boga mi i 2000 ljudi na tom jednom velikom mom koncertu gdje su obožavaoci praktično se skidali goli. Ja sam vidio ženu u trećem, četvrtom redu potpuno gola. Vodi ljubav sa jednim starijim gospodinom. Nije meni to smetalo, no šta bi mi smetalo kad vidim dve lepo mlado ljudi da se delu. Ili čudove steke rođake, sve po stanu da vi slome. Hoće da ti bude žao. Međutim, desio se jedan veliki eksperiment, odnosno eksident se desio gdje sam ja pušio cigaru na mom nastupu. Ja moram da zapalim cigar da poslije svakih 10-15 minuta. Bacam cik, pali se ruka jednom kretenu u prvom redu. Valjda se bio namazao gorivom, u znak nekog poštovanja i šta li. Počinje da dimi, mislio sam neće se uhvatit, uhvatilo se još 3-4 čovjeka oko njega, jer on je buknuo odjednom kakah benzinom kad se čovjek napali i zagori se. On je nestao iz Zagreba nakon svog koncertnog nastupa, s kojeg smo mi dobili vijesti da je došlo do zapaljenja publike, što je nas veselilo, jer onda je to trebalo značiti da je to dobar nastup uspješnog popularnog pjevača. Međutim, došlo je stvarno do zapaljenja publike, jer je gospodin Purašević pušio na pozornici, što je naravno samo po sebi zabranjeno, i to me šalje lošu poruku mladoj publici, mladeži. A nakon toga je odbacivao opuške u publiku, čime do zapaljenja i došlo. Skandal se napravi, stampedo, šta li ja znam, srećom nije niko nastradao, ovaj se je malo prlio, ali opet to se zaliječilo. Dolazi policija, mene uhićuju, odvode me u postaju, ispitivanje, priznaj. Šta da priznam? Rekao, šta da priznam? Priznaj da si ga zapalio namjerno, rekao, nisam ga zapalio namjerno, da sam ga zapalio namjerno, njega ne bi bilo, ne bi sam izgorio bi potpuno. Ostao bi samo pepe od njega, jer ja kad palim čovjeka, ja ga palim do temelja, ne palim ga samo da dimi. Praktično on dimio. Kad smo doznali da je to, dakle, zapaljenje u negativnom kontekstu, odmah smo poduzeli aktivnosti i krenuli u potragu za gospodinom Puraševićem, no on je nakon svog koncerta pod nekim misterioznim okolnostima uspio nestati i mi nismo dobili njegovo objašnjenje i očekujemo naravno da uđemo u trag gospodinu Puraševiću i da on objasni svojoj publici zašto je to učinio, kojim povodom i na koji način će se to riješiti. Mene stižu policiju radi! Kako se ne može čuditi kad se što desi? Čuješ da ti veliš? Ne možete da se čudite slučajno. Ako izduši guvan auto ili nešto slučajno. Samo to da ti reče. Ajde mrš! Odlazim iz Zagreba tužan, dolazim u Split, gdje imam sljedeći nastup zakazan i ogromni koncert. Veliki koncert, ne može biti ogroman koncert, to je kao da je nekakvo drvo pa da je ogromno, nego veliki koncert. Izlazim pred publikom, palim cigar na trećoj pjesmi, 200 eura, gdje su svi poluđeli, skakali do plafona praktično. Veliki šok izazvala informacija da se gospodin Purašević pojavio u Splitu, gdje je počinio isto kazneno djelo zapaljenja publike na koncertu. Na naš užas on je ponovno pušio na pozornici i nadalje odbacivao opuške u publiku, što je izazvalo zapaljenje. Mi molimo mladež da ne odlazi na koncerte gospodina Puraševića, da se ne izlaže opasnosti i da izbjegava svaki susret gospodinom Puraševićem, do trena dok mi ne uspijemo gospodina Puraševića locirati, uhititi i sprovesti ga u daljnju obradu nadležnim službama. Naša informacija da se gospodin Purašević ispred naše akcije spasio
bijegom u Italiju, znači plivanjem. Ja osobno ne vjerujem informacijama koje smo dobili i vjerujem da gospodin Purašević ima suradnike koji mu dogovaraju koncerte, koji pozivaju publiku na koncerte i koji u ostalom i dopuštaju pušenje na pozornici. I krećem da bježim. Glavom bez obzira, ne znam ni od čega više bježim, jer sam zaboravio bio. I bježim u Sibir sa mojim velikim jaranom koji klone duhom i tijelom, prtim njega na ramena i šivam jer meni ne može ništa praktično. Poslije gaženje toliko leda i snijega, poslije jedno 10-15 dana, ja sa prijateljem nabasam na kuću i ispred kuće. Šta? Konj! Rekao, evo nam hrane, nisam rekao prijatelju koji je skoro mrtav, ali rekao za sebe, evo nam hrane. Ці два чоловіка, вони почали, сіли на коня і хотіли його задавити, задушити. Я то побачила і почала кричати своєму чоловіку, який взяв пістолет, ружьє і хотів застрелити його, того чоловіка, того чудного чоловіка. То було ненормально, то була катастрофа, я не знала, що взагалі робити з тим. Він хотів стріляти, і ми побачили, як він сів на того коня і почав скакати, і на ходу він почав різати його, і щоб з'їсти його. Що да радим, узимам приятеля, бацам його перед коня, я рахунам, кренуче коні на приятеля, да їде від нього, а знам, да kad vidi da je čovjek tu mjesto sijena, jer ja sam mislio da ću ga zameskirat, da će konj misli da je sijen, jer konj je životinja, što zna ona, ili to čovjek ili sijeno. I krene konj da ga njuši, ja konja zvijuknem nogom u njušci da se raspomamio. Mislio sam da ga neću fatat. Srećom, skočim na njega kao tigar. Rekao, ako mi sad utekne, neću ga više gledat očima. Zavratam ga, pane, izijemo ga, ja ovaj prijatelj. І отем отавде, після 15 минута, ні нас трва біло. Як вони пішли, той ненормальний чоловік зі своїм приятелем, коли вони покинули нашу хату, в нас в сім'ї були дуже великі проблеми. Ми розвелися з чоловіком, він покинув нашу сім'ю, тому що він був просто получний. А мій син теж бачив то все, що відбувалося з ту страшну ніч, і він почав вживати наркотики і мав великі проблеми зі здоров'ям, і після цього було дуже погане в нас життя. Я залишилася одна, і то катастрофа. Хапсі мене Сталін. Не, він лично мене і хапсі познав біга, а мене хапсі нігова солдатецька. Затвора ме і я одлучим, како да побігнем, ілі да увенем у затвору, ілі да побігнем із затвора, како да побігнем, реко штрайкувачу. Nije sad rekao njima, druže, štrajkovaću, nego odlučim da uzimam ogromne količine hrane i pića. Štrajkujem jelom i pićem. Jeo sam po stotinu ćevapa, recimo, sam izio na dan. Po 500 kila sam izio masla. Nabio sam bio 3 gliceride, ako je, recimo, 7 neka normalna, ja ne znam te veličine, 7 je normalna, ja sam imao 60, recimo, sam izbio bio. I poslije mjesec dana vidimo ću da eksplodiram. Zovem gazdu mojeg krila, rekao, druže, ili da me pušite ili da ja eksplodiram. Govorim vam da se odmaknete jer od pilci od mene mogu nekoga da nakrpe. Vidio je sa kim ima posla, poslije 10 dana puštio mene iz zatvora. Ja odlazim iz majke Rusije, plaća mi se vozna karta, plaća mi se smještaj u hotel, plaća mi se dažbine, struja, voda, sve što sam bio dužan, meni se plaća i ja vraćam se nazad. Daj malo, brate, pa lijevo sam ti rekao da je drziš. Sad si se prepao da neću te ranit. Paži se, rekao da gdje se paziš. Tako. Edina znam kao iz djetinjstva, kao dobroga momka, a malo je bio i nestaš u djetinjstvo. Počeli smo osnovnu školu, pa tu se dešavale razne stvari. Boga je bilo i siromaština. Pa prepisivanje, pa nestašluk, pa ovamo, onamo, znate kako je. Palili se dnevnici, nismo dolazili na časove, neopravdani časovi, bilo i ponavljanja i tako dalje. Hajde sada mala dođi da poigramo, da poigramo, da se veselimo, da poigramo. Hajde sada mala dođi da poigramo, da
igramo, da nam bude lipo, tako igramo. Da se veselimo. Ajde probam još jednom, što mi radiš? Rekao, digni je malo gore. Pa tako, brate mili, šta ti je? Ti kao da mi nisi nikad držao dosta. Što ti je, šta radiš to? Budi miran. Trebalo se da ga čeraju u škole, i mene i njega. Mene, ja sam ponavljala 4 godine treći razred. I došao mi otac kod nastavnike, reka, maknite ga iz škole, da mu ne dođe vojnički poziv. Digni samo malo gore, ajde da probamo. Evo, ajde dobar, ima li šta? Jesam ubio šta? Ne. Jedan čovjek čera ovce u Vladičnu baštu, pod manastir. Mi smo one ovce sve da ukrademo. Ne znam, došao u školu da ne prijavi. A tamo je bio jedan mali rengešpir i jebi ga. Mi smo bačili torbe na livadu i vozili se tamo. On mi se izgubi, nije za pojma gdje se krije. Ovi gdje trči za nama, čudo. On je bio sklon da ukrade. Ali nije, to su sitne krađe bila. Ja sam iz knjižare polio bio flomastera. Gdje si je pinio pri sebi? Barem me poslušaj. Stara mu majka. Ne želim da ugrozim tvoju bezbjednost i smo mu povrti brat Bovi. Sigurno. Ja poštoje tebe i tvoju tehniku. Jedne godine bili smo u Tuzlu. Ušli u jedan restoran. Ekspres. Ukrali ekspres lonac i donijeli ga. Komplet. Sada, ja mislim da je dan danas ta lonac živ. Ljubav našoj dosta je problema bilo. Samo da kažem još jednu stvar, ja se na mojim nastupima ne štedim. Preko 7-8 sati meni traje jedan nastup, a ja izgubim energije što ne izgubi nije da ne stradam ličnost na planeti, što se ono veli. Gubim ogromnu tečnost, vitamini i minerali, ja to moram da nadoknadim u pauzama, imam 3,5 po 15 minuta pauzu. Moj organizam grije ludilo. Unutra mi je sigurno temperatura, ja sam jedno mjerio, gutao sam toplomjer. Kasnije, kad sam ga izbacio, vidim njega 73 stepena, pa šta, rekao, eksplodirat ću. Na površini mene normalna temperatura 39. Zato jedem smrznuto povrće u ogromnim količinama. Frikomo smrznuto povrće navrđeno na najbolji nasvijet. Evo ga ovdje, sada ću pojedem grašak, što ga volim, što ga ne voli niko. Malo od njega. Jednog dana, svetog toga oca željka. Kakav je? Sve boje prirode. Frikom! Gdje je vaša kćerka? Nalazimo se ispred objekta i ispred auta kojega sam sam zaradio sa ih 10 ruku pored moje prelijepe drage cure. Ovo je objekt kad sam zaradio na mojim nastupima i auto, isto tako. Gdje sam pjevao, nisam se štedio što se ono kaže, smršao sam po 40-50 kila na nastup. Samo da bi zaradio ovo za mene. Radio sam 1,5 dana, 2 godine dana, evo me gdje sam sada. Samo treba raditi, treba pjevati srca. I pare će doći. Ovaj objekat nema čega nema. Ja imam zlatnu česmu, špansku zlatnu česmu koja se pali kada me čuje navrata, kao ker. Pušti se hladna voda vam u lavabou, pušti se topla voda u tušu da se kupam. Ne trebam da štelujem. Tačno se zna koliko sam znoja, toliko će biti topla ili hladna voda. Imam šolju što je nemam siguran čovjek. 4-5 kubika materijala, izmet tog materijala može iz mene da ne može da izađe, ali može da primi kad bi moglo izaći. Imam vodokotlić koji prima 40, 50 do 100 litara vode. Pušta onoliko vode dolje u šolji koliko je bilo materijala, kratkog ili dugog materijala. Moja predlepa predraga cura je tu, sluša me da mi ne da lagat. Imam vozilo koje nema čovjek. Ugrađeno je u njega, mogu da putujem na kraj svijeta da se ne umori što se ono kaže, da me trlja, da me tetoši kao malo dete. Naslonim glavu, šibam. Kad hoće slušati muziku, pušti malo lagano muziku, isto šibam.
ovo je moja draga, ne kuđa, ovo je moja draga cura. Ođu ja kažem, ovo je moja draga cura, s njom sam već duži niz godina, planiram do septembra i onda da bataljujem to. Jer šta će više? Do sad. Pa što nja suda? Ajde mrš. A bježi zavili, ajde. Pa samo smo nešto... Ajde mrš. Ovo i vama u prilog će vam vama ići, ne brinite. Ajde vući se, ajde. Šta je ovome narodu, dobro? Evo, evo, oći ću, pođem ja. Važi, nema problema, bježat ću ja. Dobro, dobro. Αγαπητοί μου τηλεθεατές, ελπίζω ότι απολαύσατε την εκπομπή για το μεγάλο στάρ των Βαλκανίων. Για ένα πράγμα είμαστε σίγουροι, ότι αυτός ο μεγάλος καλλιτέχνης έχει πολλά να δώσει. Σίγουρα θα ακούσουμε το όνομά του στο προσεχές μέλλον. Σας χαιρετώ λοιπόν από το όμορφο Μαυροβούνιο, την πανέμορφη χώρα με τις καταπληκτικές γυναίκες και τις υπέροχες φυσικές ομορφιές. Ίσως για αυτά τα δύο τελευταία αξίζει τον κόπο να το επισκεφτείτε. Γεια σας. Ajde sada mala dođi da poigramo, da poigramo, da se veselimo, da poigramo. Ajde mala sada dođi da poigramo, da poigramo, bit će nama lipo, da poigramo, da nam bude lipo. Tebe Dragana, da me varaš nisam znao, da sam znao da si takva, ne bih ti ocu pare dao, da sam znao da si takva, ne bih Mišu banke dao. Vrati mene 200 eura, što sam dao tvome tati. Ako nećeš ti da vratiš mi, miliciju ja ću zvati. Vrati mene 200 eura, što sam ocu dao tvome. Ili ću dovest neke rođake, sve po stanu da vi slome. Hoće da ti bude žao, kada sam mu ih pozajmio, rekao je odmah vraćam. Odat prođe 2-3 mjeseca, da je ološ sada shvaćam. Odat prođe 2-3 mjeseca, zato ti se ja obraćam. Vrati mene 200 eura, što sam dao tvome tati. Ako nećeš ti da vratiš mi, miliciju ja ću zvati. Vrati mene 200 eura, što sam ocu dao tvome. Ili ću dovest neke rođake, sve po stanu da vidi tvome. Hoće da ti bude žao. Alo, je li Mišo doma? Ne, je? A kad će biti doma, brate? Molim, reći se kad zva. Aj, kad te molim, tomu reći da mi se javi. Kada bi mi barem vratio moje sredstvo iz tri rate, ne bi više ja dolazio da maltretiram se. Vrati mene 200 eura, što sam dao tvome tati. Ako nećeš ti da vratiš mi, miliciju ja ću zvati. Vrati mene 200 eura, što sam ocu dao tvome. Ili ću dovest neke rođake, sve po stanu da li slove. Vrati mene 200 eura, što sam dao tvome tati. Ako nećeš ti da vratiš mi, miliciju ja ću zvati.
vrati mene 200 eura, što sam na ovcu tvome, i ću dovest neke rođake, sve po staru da izmove. Aj la la. Alo, da li je Mišo doma, brate? Može mu nešto da se ga zva, da mi je treba nešto. Aj, dobro, dobro. Da li se vrati tebi pare, čuži nišo. Ajde, mrš, ajde, dobro vidjet ćeš. Jedino ja s tebe, mene ti su policiju radi. Kako se ne moš čudi kad se što desi? Čuži da ti ne liš. Ne možete da se čudite slučajno. Ako izduši guban auto ili nešto slučajno. Samo to da ti reče. Ajde, mrš!